I to isto ti kažem, znaš, ako ti fali toliko, koliko se ja sve, ono, posećujem tebi to. A ja se ne posećujem. Nijednog trenutka se nisam odvojio, te ne dam ti povoda ni za šta. Alo? Šta ću da ti napišem? Ti meni imaš paternu, a? Sve to ja sam uradio. Ja ne znam o čemu ti priča. Znaš ti ovo? Ti ružnu reč, čekaj, ti meni govoriš možda. Šest puta sam noć ostavila samo, priđem ti, ti odeš, ostaviš me samo. I onda tebi ovoliko fali. Fali mi! Mena. Blame. Blamčina, ne blame, nego blamčina. Blame. Govoriš, to da, blame, kako se prema meni ponašaš. Sve ti bude blam kako se ponašaš prema meni. Onda izađi napolje. Čime sam ja zaslužio, maš u p***. Izvini, izgleda. Ja bežim od tebe u tim trucima, ne. Jel ja pričam s tobom normalno, da. Jel te ja volim isto, jel ja pričam s tobom, da. Kako bih volala da te vidim šmekeru, kako stojiš pored mene, da si ja. Ja, kako bih volala. Da li bi stajao pored mene da si na mome, na mome? Šta ja tebi to toliko radim, da ti dajem povoda, da si ti ne reš? Ma šta pričaš ti? Jel ja pričam s tobom normalno, da. Jel te ja volim isto, jel ja pričam s tobom, da.